Brat i sestra Bogdan i Tijana Drašković uspešni su kickbokseri iz Zrenjanina. Oni su višestruki prvaci države i reprezentativci. Šta je obeležilo prošlu godinu kada govorimo o njihovim sportskim rezultatima i kada će izaći na prva takmičenja u 2023. godini, reći će nam Tanja Krunić. Tanja? Dobro jutro, žena iz Zrenjanina. Evo mene u ringu sa Bogdanom i Tijanom. Ovde su prostorije njihovog kluba. Kao što ste rekli, oni su veoma uspešni mladi sportisti i reprezentativci naše zemlje i donose brojne dobre rezultate i u naš grad i u našu državu. Prvo ćemo pričati sa Bogdanom, pa ćemo čuti šta je to što je obeležilo rad u 2022. kada je on u pitanju. Dobro jutro, Bogdane. Dobro jutro. Šta je obeležilo 2022. kada je tvoj neki takmičarski život u pitanju? Pa, osvajanje državnog prvenstva u disciplini full contact, s kojim sam ostvario odlazak na evropsko prvenstvo, na kojem, nažalost, nisam uspeo da dođem do medalje. I za kraj godine pobeda na profi meču u Novom Sadu. Da li si zadovoljan onim što si uspeo da uradiš? Pa, s obzirom na cijelu situaciju, jesam. Na okolnost. Pa, da. Šta je ono što te čeka u ovoj godini? Evo, počela je 2023. Imate li već negde raspored takmičenja na koje ćete izaći u ovoj godini? Pa naravno, tu je opet ponovo državno prvenstvo, ovog puta u disciplini K1 i pokušat ću profiringu opet da ostvarim neku pobedu i za kraj godine svetsko prvenstvo koje će se održavati u Irskoj, u Dublinu. Da li je već sva pažnja i svi treninzi i pripreme usmereni ka kraju godine, iako je tek počela sad? Pa naravno da ja sam trener, ja sve isplanirao za kraj godine u principu i sad krećemo. Počeli ste sa treninzima posle prazničnih dana? Pa nisam još, pošto sam bio bolestan, ali evo, danas krećemo. Da. Kako je interesovanje? I ti i tvoja sestra ste ovde u klubu već dosta vremena. Kako je interesovanje najmlađih Zrenjaninaca kada je ovaj sport u pitanju? Pa možda i ne samo takmičenje, već i neka rekreacija. Pa mogu reći da ih mnogo interesuje, jer ove godine ih je bilo mnogo više i sve ih više i dolazi i vole da se takmiče i da treniraju. Ti si student i takmičar, imaš li negde već u planu možda da uploviš u trenerske vode kad za to dođe svakako vreme? Pa verovatno, vidjet ćemo posle studentskih dana kad završim studije i vidjet ćemo. Ali naravno. Hvala ti mnogo. Pitaću i Tijanu šta je obeležilo njen sportski život i rad kada je klub u pitanju u prošloj godini. Dobro jutro. Dobro jutro. Ja sam obeležila prošlu godinu pobedom na svetskom kupu u kojoj se održalo u Budimpešti. Posle toga su bile pripreme za svetsko prvenstvo u juniorskoj reprezentaciji. Tamo sam bila, odradila pripreme i kad sam se vratila, nažalost nisam bila u stanju da odem na svetsko prvenstvo zbog ozbiljne povrede prsta, ali sam sigurna da sam otišla, sigurno bih osvojila neku dobru medalju. Nadoknadit ćeš ove godine izgubljeno, šta je ono što tebe očekuje? Tako je, ja se nadam da ću nadoknaditi, zato što treba da se sad postaram da uđem u seniorsku reprezentaciju i da odem na seniorsko svetsko prvenstvo. Ti si srednjoškolka, ovde si u Zrenjaninu, koliko puta u toku nedelje treniraš, da li si već posle prazničnih dana počela trening, evo danas je i prvi dan škole posle zimskog raspusta. Pa da, do sad smo bili svi na raspustu, niko nije imao trening zbog praznika i zbog svega. Danas krećemo, brat i ja, sa treninzima ozbiljnijim, pripremamo se za to svetsko krajem godine i za takmičenja koje će sad krenuti oko martu, otprilike kreće sezona sa državnim prvenstvima vojvođanskim i tako. Koliko puta u toku nedelje u klubu trenirate? Vi ozbiljni takmičari, koliko je potrebno treninga nedeljno, ali i ovi najmlađi koji tek dolaze, koliko puta dolaze ovde u prostorije kluba? Pa najmlađi imaju 3 puta nedeljno treninge, a mi stari, to jest mi koji se svi takmičimo, pa čak i mlađi koji se takmiče, dolaze utorkom isto na treninge, tako da 4 puta nedeljno, a bata i ja, pošto smo malo ozbiljniji i sve to, treniramo nekada i 2 puta dnevno da bi se spremili za takmičenja. Stižeš li ti da uskladiš obavezu u školi, privatan život, malo odmora i zabave sa treninzima i obavezima koje donosi sport, koje donosi ovako ozbiljno bavljanje sportom? Pa naporno, zato što gledam da sve uskladim, da stignem sve, ali stiže se. Sve se može.
Malo pre smo od Bogdana čuli da dolaze zaista dosta mladi, dolaze najmlađi iz Zrenjaninci. Imaš li ti možda neki plan da po negde završetku studije ili kada negde odmakne još tvoja takmičarska karijera i ti uđeš u trenerske vode? Pa za sad ništa sigurno, ali je to lep posao raditi sa decom, trenirati ih, gledati kako oni postaju uspešniji i uspešniji, to je stvarno lep posao, tako da nikad se ne zna. Možda i da. Hvala mnogo i tebi. Čuli smo šta kažu ovi mladi sportisti, mi ćemo, pa možda i ostanemo sa njima na nekom treningu, vidjet ćemo sada kada se ugasi kamera, dogovorit ćemo se sve. Vas pozdravljamo i toliko za ovo jutro iz Zrenjanina studio. Tanja, hoćemo neki selfie da vidimo iz toga ringa, samo da znaš. Očekujemo selfie, da vidimo da je Tanja ostala na treningu. Hvala ti na svim uključenjima iz Zrenjanina tokom ovog jutra.